Koje je vaše omiljeno voće? Moje omiljeno voće je lubenica. Kiwi. Grožđe. Kajsije. Zašto? Sviđa mi se ukus. Pa sad jagode, one su ovako znak ljubavi i u mojim godinama, tako? Lubenica. Zašto baš lubenica? I trešnje zapravo. Verovatno zato što preko godine nema. Dok je ima, ima, kao i trešnje. Trešnje obožao. Banane su mi omiljeno voće. Da li se inače hranite zdravo? Hranim se, u 90. godini sam ušla. Moja omiljeno voće urma. Pored toga, da li postoji još nešto što vas onako... Banano, ananas. Omiljeno voće mi je lubenica. Jagoda. Jagoda. Zašto baš jagoda? Volim crvenu boju. Koje je vaše omiljeno voće? Nar. Zašto baš nar? Zato što je pun vitamina, vrši detoksikaciju i daje organizmu energiju, pogotovo je dobar ujutru. Pa nemam favorita, pravo da vam kažem, svo voće volim. Moje omiljeno voće je breskve. Zašto? Pa zato što ih volim. Zato što su ovako sočne i ukusne i fine su za ovo letnje vreme. Koje je vaše omiljeno voće? Pa nemam jedno, ali može više. Jagode, lubenice, banane. Grožđe isto, a lubenica zbog ukusa. Zato što je dobro za bubrege. I slatko je predivno i eto. Jel krasac pada u voće? Koje je to sezonsko voće koje vam je to, pored kajsije, isto omiljeno? Trešnje. Naročito slatko od belih trešanja. Lubenice, dinje, ananas. Breskve, kajsije, sve. Lubenica crvena, papina, ne znam, kajsije ovo, ono. Jako sam volela šljive u moje bake, iz voćnjaka moje bake. Koliko je važno da se hranimo zdravo zapravo? Jel primenjujete voće u dnevnoj rutini? Pa važno je da se hranimo zdravo. Uvek je bilo važno da se hranimo zdravo, samo što se pomalo preteruje sa tim savjetima o zdravoj ishrani i često su ti savjeti kontradiktorni i prosto ljudi ne znaju šta da rade. Ali voće i povrće je uvek bilo sastavni deo svake trpeze. Možda se desi ako se pretera. Dođe do nekih problema. Ne treba čovjek da se sili zato što je nešto zdravo da jede. Važno je i uživanje u hrani, ono racionalno. Da li se inače hraniš zdravo? Da, onako. Mogu bi zdravije, ali da. Trudim se, ali mi baš ne polazi za rukom. Pa pokušavam. Pa zdravo se hranim uglavnom. Tri vrsta voća, lubenice, dinje i breskve. Ja volim nezdrave stvari. Beli hleb, slano, ljuto, kiselo i tako dalje. Trudim se. Obzirom na godine. Sa godinama čovek stiče samosvest, bar ja tako mislim. Nisam siguran da se zdravo hranim. Hranim se ono svim i svačim. Sve mi je prihvatljivo.